Po 28. put prolećni festival zdravlja biće održan u našem glavnom gradu za dva dana. Znači u četvrtak posetioci Doma Vojske Srbije moći će bez zdravstvene knjižice i čekanja da provere svoje zdravlje, da čuju predavanja na aktuelne teme iz oblasti medicine i da se posavetuju sa eminentnim zdravstvenim stručnjacima o tome koliko zaista brinemo o svom zdravlju i kako da promenimo neke loše navike. Razgovaram ovoga jutra sa doktorkom Mirjanom Mićović, predsednicom organizacionog odbora festivala. Dobro jutro i dobro nam došlo. Dobro jutro. Doktorka, kako je zamišljen ovaj festival? Najpre da kažemo našim gledocima koji imaju sada u prilici su da dođu bez zdravstvene knjižice, obave preglede, koje sve preglede će moći da obave? Ovo nam je možda najbogatiji festival od ovih 27 koji smo do sada organizovali po pitanju besplatnih pregleda. Znači, svi koji žele, koji nemaju zdravstvenu knjižicu, mogu da dođu da obave besplatne preglede. Kao prvo, ponosni smo što je Ministarstvo zdravlja izašlo nam zaista u susret i bit će postavljen autobus ispred Doma Vojske gde će moći posetioci da obave pregled, ultrazvučni pregled trbušne aorte. Zatim, u samom Domu Vojske, po štandovima, bit će raspoređene bolnice, domovi zdravlja, laboratorije, udruženja pacijenta, svi ćemo mi raditi na pregledima. Istakla bih pregled bolnice Sveti Sava. Oni će raditi skrining na šlog i preventivni ultrazvuk karotida. Bolnica Laza Lazarević će raditi skrining na depresiju, Alzheimer i demenciju. Imaćemo skrining na oštećenje sluha. Udruženje pacijenata Plavi krug radit će proveru šećera u krvi i još neki domovi zdravlja. Imaćemo ultrazvuk kolena, radit ćemo preventivne preglede kičme, stopala, vratnog dela kičme. Na svakom od štanda domova zdravlja i udruženja moći će svako da se posavetuje vezano za zdravu ishranu, za fizičku aktivnost. Na Medicinski fakultet Katedre za fiziologiju i medicinu sporta pripremili su izuzetno zanimljive preglede na specijalnoj vagi gde će moći da se izračuna sastav tela i da se sa indeksom, gde će zaista moći od studenata medicine i njihovih učitelja, asistenata i docenata i profesorke Sanje Mazić dobiti odlične savete vezano za ishranu i opšte, da kažem, ponašanje u toku sada proleća i leta kada su velike te temperaturne razlike kao što smo i čuli sada u prognozi. Dobro, znači sve one neke rizične grupe, posebno pacijenti koji možda imaju problem sa krvnim sudovima, to ne znaju, znamo koliki je rizik od oboljevanja, ali i od smrtnosti. E sad, ono što verovatno zanima pacijente koji će doći da se pregledaju, da li s obzirom na to da dolaze bez zdravstvene knjižice, ukoliko se proceni da imaju neki problem, da li će moći da dobiju uput za nastavak lečenja ili za dodatne ispitivanja? Kako to ide? Ne, mi naravno da ne, jer mi nismo zdravstveno ustanova, mi smo Festival zdravlja, ali će svakako prisutni lekari, naravno, prisutni lekari, kardiolozi, nutricionisti, gastroenterolozi će davati svoje savete i naravno za one koji budu smatrali da je neophodno dalje lečenje, upućivaći ih kod njihovih ordinirajućih lekara za dalje ispitivanje. Dobro, informacije za početak najvažnije da znamo u kakvom smo zdravstvenom stanju. Pored zdravstvenih ustanova iz Beograda, tu su i zdravstvene ustanove iz cele Srbije. Jeste, ovoga puta imamo specijalne goste, to je Dom zdravlja Novi Sad, njihov preventivni centar, gde će se raditi samo pregled dojke, što je vrlo bitno, i screening na karcinom dojke. Savetovalište za odvikavanje od pušenja će biti na štandu Doma zdravlja Šabac, specijalna bolnica za plućne bolesti i Soko Banje sa svojim lekarima, pulmolozima, gostovaće na festivalu i tu će pacijenti moći da se posavetuju vezano za hronične plućne obolenja. Otprilike to su naši gosti na ovom festivalu. Tri velike institucije iz Srbije su se odazvale našem pozivu i na tome im veoma hvala, da vidimo šta se sve to lepo i dobro radi i u Srbiji, a ne samo u Beogradu.
I evo, lepo je to što se već 28. put održava Festival zdravlja u Beogradu. I kakva su iskustva do sada? Koliko on pomaže da unapredimo svoje zdravlje? Koliko je značajan za to da nam zapravo možda malo promeni svest o tome kada bi, na koji način i koliko često da obavljamo, morali da obavljamo neki pregled? Ako vam kažem podatak da, pošto se Festival zdravlja dva puta godišnje organizuje, dve godine sada zbog epidemije korone je bio samo online, da su naši posetioci bili očajni zbog toga, da smo imali veliki broj telefonskih poziva da pitaju kada će biti uživo, kada će biti uživo, onda je to dovoljan podatak o tome da zaista ljudima znači da dođu da u jednoj finoj, opuštenoj atmosferi budu u kontaktu sa lekarima do kojih je poprilično teško doći na klinikama. To su sve naši eminentni profesori, docenti, asistenti na fakultetu, stručnjaci svih mogućih profila. Znamo i sami da je ipak treba malo i sačekati da bi se došlo do njih. Ovde nam stoje na raspolaganju, spremni za razgovor u toku celog dana festivala i zaista je veoma značajna manifestacija za sve one koji žele da se informišu o svome zdravlju, da urade preventivni pregled i da dobiju orijentacionu informaciju da li je potrebno nešto drugo da rade. Tako da smatram da je Festival zdravlja ne samo u Srbiji, nego i u regionu, obzirom da su i zemlje iz regiona sada počele po našem modelu da organizuju svoje festivale zdravlja, da je veoma značajan. Sigurno da i oni ne bi preuzeli ovaj model, da ne smatraju da je vrlo bitno i vrlo značajno za građane njihovih zemalja. I uspešno trajate, odnosno postojite 28 godina. Ne 28 godina, postojimo 14 godina, a dva puta godišnje 28. put festival. Da. To je zaista retkost da jedan festival toliko dugo opstane. To govori samo o kvalitetu i neophodnosti za postojanjem ovakve manifestacije. Doktorka, bojimo se igle, bojimo se krvi, nemamo baš trpljenja da čekamo, da zakazujemo preglede, da čekamo u domovima zdravlja kod izabranog lekara, pa onda čekamo za lečenje, odnosno pregled kod specijaliste. Kao što rekao ste, to je verovatno jedan od razloga da Festival zdravlja bude ovako posećen, ali da li nam je nekako i lakše da dođemo da se pregledamo u nekom drugom ambijentu koji nije dom zdravlja ili bolnice, evo u ovom slučaju dom vojske? Da li da. To utiče? Upravo sam to i rekla. Ljudima je sigurno prijatnije, pogotovo onima koji beže od belih mantila, da u jednoj opuštenoj atmosferi, zabavnoj atmosferi, gde i mnogo ljudi prolazi, uglavnom svi su lepo raspoloženi, na bini se dešavaju prelepe stvari, divna muzika je uvek tu prisutna, puno mladih. Sigurno da je u jednoj takvoj atmosferi prijatnije da se posavetujemo sa lekarima nego da sedimo u čekaonici sa svima koji nešto gunđaju, koji su nezadovoljni, koji su bolesni, koji neće da čekaju u redu, hoće uvek da uđu preko reda. Znači, sigurno da je Festival zdravlja, zato se zove Festival zdravlja, ali festival podseća na radost, na uspeh, na prosperitet, da dođu kod nas i da zaista uživaju i završe sve što im treba. Doktorka, hvala na ovom pozivu i što ste nam objasnili šta nas sve tamo očekuje. Eto, pored pregleda, razgovor o informaciji o zdravoj ishrani i zabavni program koji ste spomenuli. Festival zdravlja počinje u četvrtak u Beogradu u Domu vojske. O tome nam je govorila gošća doktorka Mirjana Mićović, predsednica organizacionog odbora Prolećnog festivala zdravlja.